jeste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL, danas ćemo igrati FIFA 15. Ajmo ljudi u naš Ultimate Team da imamo šta nas tamo čeka. Čeka nas gomila neotvorenih pekova, tako da, danas nećemo igrati utakmicu ili kupovati igrače ili tako nešto slično. Danas ćemo samo otvarati pekove. Znači strogo otvaranje pekova. Šalim se ljudi malo, kako PewDiePie ono radi, ali on sporije nekako. PewDiePie ono kao pesnica. Ja malo brže, da li se plašite ovoga? Ovo nikad nisam radio do sad. Šalim se ljudi malo, da vidimo koliko mi to pekova danas otvaramo. Pogledajte sad ovo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Otvaramo 11 pekova, ali pogledajte ova tri crvena peka. Oni su ogromni, znači u njima možemo dobiti nekog dobrog igrača, možemo dobiti neke nove pekove, možemo dobiti mnogo dobre stvari. Oni će biti ekstra, znači ove pekove nikad do sad nisam otvarao. I što se tiče pekova, sad ćemo da vidimo da li imamo neke promo pekove. Oni su ovde, imamo i njih, koštaju 20.000, a ja imam 64.999. Fali nam jedan, ne mogu da verujem na 65, ali dobro, nema veze. Šta se desi? Ništa. 20.000 košta jedan, znači otvorit ćemo plus 3 ova promo peka. Pa ajmo da krenemo ljudi moji sa pekovima. Znači prvo ćemo otvarati ove lošije pekove i ove dobre ostavljamo za kraj. Pa ajmo da krenemo sa prvim pekom. Ajmo alaba! Inači ljudi, što se tiče onog mog drugog tima, vrlo uskoro, koji je ovaj, vrlo uskoro planiram da kupujem španske igrače. Znači pravit ćemo onako iz španske lige, onako kao naš tim i od španaca, znači mešavina. Biće jako zanimljivo, ti igrači uopšte nisu jeftini, ali onako želim da sastavim ekstra tim, Benzema, Diego Costa, Silva, tako ti igrači, vidjet ćemo. Modrić ili tako već neko. Znači vidjet ćemo šta ćemo raditi. Mada Modrić je mnogo skup, ali dobro. Dobili smo neke osrednje fudbalere. Dobili smo još nekih mnogo stvari. Tu su i dresići, grb. 100 nekih klinaca ima. Rakitski, okej. Dečko iz Šahtjora. Koji ili ovaj? Torbinski. Ovo mi nešto poznat, brate. Možda sa Sonic Jets ili nešto tako. Makijadi. To je ova igra, brati. Je ovo Trinidad i Tobago? Ne, ovo je ona, brati, Kongo, ja mislim, država. Okej, nisu neki futbaleri, ali ćemo ih ipak staviti na transfer listu. Šta je ovo? Duplo. Vrede oni neke pare, bar 150, da povratimo nešto nazad. Ajmo dalje. Inače, ljudi će pitati, odakle ti toliko pekova? Pa, dosta pekova sam dobio sad ovo što ide nova godina, to su svi igrači iz FIFA dobili, to su ovi pekovi, plus sam dobio neke ove pekove, a ove vamo sam dobio tako što sam osvajao turnire online. Znači igrao sam 2, 3, 4, 5 turnira, sve sam osvojio. Opa! Evo ga jedan zlatni igrač, svi ste pričali kupi pjanića, kupi pjanića, evo nisam htio da trošim pare. Pjanić je sam došao, ljudi moji. Orion, okej. I Rami, ovaj Francuz. Dobro, vidjet ćemo, i Rami nije loš. Pjanić je došao, pogledajte. Pas 85, dribbling 84. Šut, brzina. Znači čovjek je ekstra vezni igrač. Tako da, on će verovatno ostati u našem timu. Morat ćemo nekog da izbacimo. Da ubacimo Pjanića. Ajmo dalje. Ovo je treći pek. Džuđak, oh yeah. Nekadašnja velika nada futbala. Samo da vidim gdje on sad igra. U Dinamo Moskvi, jel tako beše? Ja mislim da je negdje u Rusiji. Čovjek je bio neverovatan talent. Ja mislim da je igrao za PSV ili Ajax. Ja mislim za PSV. Bio je vrhunski igrač. I onda je otišao tamo negdje levo desno u Rusiju. I nekako se sagubio sa ove naše evropske scene. Znači nije otišao u Real, u Nemačku negdje, nego tako je otišao negdje. Isto on i dalje je dobar, važi za dobrog futbalera, ali nije te klase. Vjerinja, Vjerinja, okej, ovog znam, i Mandi. Idemo dalje, za sad nismo dobili ništa onako ekstra, ali dobro, dobili smo Pjanića. On ne vredi neke pare, ali je baš dobar igrač. Bitnije je da je dobar igrač nego pare. Šurle! Krondeli. Ovog znam futbalera, danac jeste, igra u španskoj ligi.
Širle, nije Šurle, moji drugari kažu Šurle, a on treba da se izgovori Širle. Ja mislim, to su pre ljudi pričali meni dole u komentarima, kad sam igrao sa Chelsea-em. Širle, znači dobili smo njega, pogledajte, brzina 88, šut 83, dribling 80, brate, kakva je ovo igračina, čekaj. Ja bih volio sad da probamo ovako, samo da vidimo, u transfere, ajmo da vidimo koliko košta on. S, C, jel tako, Šurle, da vidimo koliko je vredan Šurle. Opa, Đurđo, dobili smo dobrog fudbalera, ljudi moji, on vredi oko 7-8 hiljada, brate, wow, dobili smo dobrog fudbalera u ovom običnom peku, tako da, možemo očekivati nešto bolje u ostatku pekova. Idemo dalje, znači Širle, brate, za sad je najbolji, dobili smo dva zlatna fudbalera. Ajmo! Šta je ovo? Majko, ono, okej. O'Shea, ovaj nekad igrao u Manchesteru. Campbell, koliko ti ime, sine moj. Majko, CF, tu CM, okej. Pa dobro. Opet smo dobili neke futbalerčiće, mada oni ne vrede ništa. Šta je ovo? A, okej, River Plata na transfer, okej. Idemo dalje. Ok, imamo još 3 peka, ova obična, i poslije prelazimo na ove mega pekove. Ili ti promo pekove, kako se već zovu, nebitni su. Nebitno ime, samo je bitno da mogu dobiti nekog ekstra futbalera. Oskar De La Hoya, šalim se, to nije De La Hoya, to je bokser, kog se ja sjećam. Otkud se sjetih njega, Oskar De La Hoya. Badge, ok. Oskar Peralta, ovaj je dobar igrač. Tamo igra negdje u Meksiku, jel tako? Jeste. Atik, okej, ova igra za Trabzon, koliko se meni čini, dobro. Idemo dalje, ljudi moji, da vidimo. Ajmo sad neka igračina, bre, iz španske lige. Ajde, Sergio Ramos. Bonaventura, jedan dobar igrač, znači prosječan igrač, ali je dobar. Pre neki dan sam gledao Milan kako igra, brate, mislim snimak neke utakmice, on im je tamo najbolji igrač, znači dečko je onako super. Welbeck, vidite njega. Danas smo dobili dva igrača iz engleske lige, što je jako zanimljivo. Ako budemo dobili još mnogo fudbalera iz engleske lige, mogu čak sastavljati englesku ligu. Welbeck, okej. Koliko li on vredi? Ja mislim da ne vredi neke pare, ono, ne znam koliko otprilike. Nisam nikad gledao Welbecka na transferu. Ajmo dalje. Lalana. Vidi. Pa brate, ja ne mogu da vjerujem koliko ja imam sreće. Ja kažem engleska liga, pogledajte. Dobili smo Lalana, Lalanu igrača, kako bre prezime imaš. I Kolo Ture, brate. Znači, Behrami, gdje igra ovaj u Hamburgu, okej. Okay. Ovaj je dobar isto igrač, Švajcarac. Toprak, Emre Toprak, ja mislim da se zove Emre. Leverkusen, Nemačka liga, i šta je ovo, Sevilla, okej. Ljudi, prelazimo na one jake pekove, samo ovog da stavim na transfer listu. Pošto imamo duplog čoveka. Pa ajmo da vidimo šta možemo dobiti ovdje. Ovaj pek je najlošiji u odnosu na ova tri peka. Znači, prvo njega otvaramo. Ajmo da vidimo. Ovdje može da se očekuje neki dobar igrač. Ajde! Tošić, jao, čovjek sa Balkana. Vidi Huntelar, brate, 84. Pogledajte kakav Huntelar ima šut, 85 ocena. Znači, on nemaš šanse. Vidi Leno, golman, okej. Šta smo sve dobili. Ovdje dosta dobrih stvari. Ovo je bio ekstra pek, ljudi moji. Znači, ne znam šta možemo dobiti u ostalim pekovima, ali ovo je ekstra. Znači, dobili smo dobre fudbalere. Vidi Tošića što je brz, brate, 89. A dribling 84. Nekadašnji igrač Partizana. Idemo dalje. I Manchester Uniteda. On je čak bio sa Ljajićom i u Manchesteru, brate. Ali nisu prošli. Tamo su bili kratko vreme. Idemo dalje. Ajmo. Samuel. Walter Samuel. Nekadašnji igrač Intera. Sad je u Bazelu, okej. Dempsey, okej, Amerikanac. Dobar futbaler. Ali je iz te lige koju ne slažemo. Taylor, Birsa, okej, Bender, Fahrman, ovog ne znam, Sisoko, ovog znam, Rondon, Maksimović, opet još jedna Srbenda,
Šta imamo još? U, brate, koliko smo dobili ovdje stvari? Šta je ovo? 4000! Je li je? Brate, da li je moguće? 4000 smo dobili, super. Pa dobro, i ovdje smo dobili mnogo dobrih stvari. U ovim pekovima uglavnom dobijate ovako ove kartice za produžetak ugovora, ali to je ekstra. Pogledajte, 28. Znači, nakupići se ovoga, moći ću da produžavam ugovore koliko god želim. Okej, okay, idemo na posljednji pek. Opet ovaj isti lik. Da li je isti ili liči na onog? Send to club. Ma idi bre u klub. A ne, već ga imamo. Ma quick sell. Beži tamo. Ne vredi čovjek ništa. Prodali smo ga onako bez veze. Idemo ljudi na posljednji pek. Ajde, mora sad nešto lepo. Iznenadi me. Molim te pekiću, iznenadi me. Also on. Vidim tu soldada. Opet jedan dečko iz engleske lige. Also on, okej. Okay. Hut, štoper iz Nemačke. Soldado, dobar igrač. Samo da vidim, Berezutski, jel ovo Berezutski? Nije, Berezovski. Ovo je neki Berezovski, koja je ovo zemlja? Gruzija, ja mislim odavde je onaj Miktarijan iz Dortmunda. Učinilo mi se da je Berezutski zato što imaju u onom CSKA Moskvi, imaju ona dva brata Berezutski, pa mi onako ličilo ime. Berezovski, Ranokija, dobro, Vjutez, ovog smo već dobijali, Jan Oblak, Veltman, Vargas, opet smo dobili ovih mnogo stvari. Pogledajte šta smo sve dobili. Šta je ovo? Ok, mogu uzeti dresiće od Manchestera. To ćemo raditi na kraju epizode. Samoa, yeah. Dobili smo još jednog Samoa, tako da, verovatno jedan ide na transfer listu, tako je. A transfer lista nema mesta. Pa ne mogu sad, čekaj bre. Kako? Stani bre. Pa šta da radim sad? Pa ne znam, jedino da ga bacim, ali de, kako da ga bacim čoveče, čekaj, pa de da bacim Asamovu, čekaj, šta da radim s ovim, quick sell, jedino quick sell, ne znam, ne vidim drugi način, čekaj, pa ne znam šta da mu radim, ma quick sell, ne vredi on neke pare, ne mogu sada ovdje da se mučim, ljudi, otvorili smo sve pekove, ali sad imamo 68.999, tako da, idemo i to da trošimo, u nadi da ćemo dobiti nekog ekstra futbalera. Idemo Golden Packs, ne, Promo Packs. Idemo, ovaj jedan pack košta 20.000, imamo za 3 komada. Ja mislim da će biti dovoljno da otvori neku dobru kartu i da dobijemo nekog ekstra futbalera. Wow, šta smo ovdje dobili? Koliko ovog fitnessa, healinga, pogledajte ovo poziciju ove. Ove pozicije također mogu da budu jako skupe, ovo menjanje pozicija čak košta oko 4-5 hiljada, neka vrsta menjanja pozicija. Čekaj, healing, fitness, au, brate, ovdje nijednog futbalera nismo dobili. Možda u ovim pekovima ne možemo dobiti futbalere. Čekaj bre, pa da li je moguće, a košta 20 hiljada. Nemoj da se zezaš, FIFO. Nekog igrača, nemoj samo ove kartice. Au, rođače, pa ovdje mogu samo dobiti izgleda kartice. A toga već imamo baš, baš puno. Pozicije, menjanje pozicija i tako te stvari. Također mogu prodati ove sve kartice, ali to mi se ne radi. Stani pre. Ovdje ne možemo dobiti igrača, zašto ja ovo kupujem? Čekaj. Ne, nećemo to više raditi. Otvorili smo ta dva peka. Ja sam ono u prvom peku video da dobijam samo kartice, ali sam mislio u drugom ću dobiti igrača, to nećemo više da radimo. Imamo 28.000 ljudi moji, to ćemo potrošiti na zlatne pekove. Idemo. Ajmo, otvorit ćemo 3-4 zlatna peka, ova bolja. Ajde bre! Allen, Joe Allen, koji je ovaj? Fernando, ok, Šahtjora. Barba, Barbara, odakle beše Barbara iz nekog filma? Sjetih se sad nje. Ok, dobili smo još nekih stvarčica. Nismo dobili nekog vrh futbalera, ali dobro. Ok, Šahtjor, transfer lista, dobro. Idemo dalje ljudi moji, koliko li smo danas otvorili pekova? Ko zna, oko 15 komada ćemo otvoriti na kraju. Idemo. Kabaj, e čekaj, ovaj igrač možda vredi neke pare. Kabaj, zato što igrao u PSG-u, a možda i ne vredi neke pare, vidjet ćemo. Bija Bijani, okej, on je iz naše lige, već smo ga imali, pa sam ga
onako odstranio iz tima, vidjet ćemo šta ćemo da radimo sa njim. Verovatno ide na transfer listu, idemo taj pack. Ajmo da vidimo šta možemo dobiti ovdje. Ruiz, wow, kakav igrač. Nolito, Ruiz, Mboa. Ok, ovog igrača znam, Kolumbijac, gdje beš igra, Dinamo Moskva, ili tako nešto? Ja mislim tamo, ili Zenit, ali ja mislim da je u Dinamo Moskvi. Dobili smo dosta stadiona, dobili smo ovog, brate, ovog zanimljivog trenera, ja kad god ga vidim, on je nekako meni privlačan i zanimljiv, nemam pojma zašto. Ima neku facu, Slutski, kako se već zove, on vodi CSKA Moskvu, ili tako već nešto, ja mislim u tamo onoj ligi. Ok, stadion, i šta smo još dobili, još jedan, dobro. Ljudi, ajmo da otvorimo taj posljednji pack za danas. Otvaramo ovaj slabi pack, pošto nemamo dovoljno novca. Idemo na posljednji pack, ovdje teška posla da možemo dobiti nešto, ali dobro. Vidjet ćemo. Somer, Riko, i ko je ovaj? Ozbliz, dobro. Dobili smo još neki kartica, znači dobili smo puno nekih stvari. Dobili smo, na primjer, Širlea i Pjanića danas od boljih futbalera. Kabaj je tu također. I tako, dobili smo dosta futbalera. Znači, ono, ne žalim se. Bilo je gorih dana. Ok, samo da vidimo šta se radi vamo sad. I ljudi, šta sam htio? Da, svi kažu, Serbijane, pa rekao si u ovoj epizodi ćeš da odradiš to. I nikako, nikako, nikako. E sad, ajmo zajedno. Samo da vidim stav, klub, e, to mi treba. Ok, stadion. I pazite ovako, ima mnogo dresića koje možemo nositi. Ne znam, meni se sviđaju ovi Chelsea-evi, nekako su moćni. Nekako mi deluje tim jače. Mada to ne mora da ništa znači, znači nosite samo boju majica, ali eto. Nekako mi deluje moćno. I verovatno ćemo uzeti taj dresić, sad ćemo da vidimo šta još imamo ovdje. Imamo baš puno ovdje stvari, šta imamo ovdje? Okej, i vidjet ćemo neki badge iz italijanske lige, to je onako najbolje i najlepše. I čekaj, čekaj, samo sekund, ovdje Vigan, a ovdje, ko je ovo? Ovo je španska liga neka, dobro. Ovi imaju lepe dresiće, sad ćemo imamo, ovo je Katanija. Samo da vidimo šta još možemo uzeti odavde. I vidi ovaj dres, brate, kako je moćan, a? Šta kažete, Elče? Čekaj, šta možemo još tu? Okej, to je to što se tiče tih stvari. Vamo su lopte, šta je ovo? Čekaj, čekaj, čekaj. O, vidi još dresića. Dobro, šta je ovo? A, američki neki dresić. Okej, tu imamo također još dresića, beli, okej. Manchester United-ovi. Ali ne znam, nekako mi to deluje trulo. Ok, ja sad to koristim. I ovaj badge, pa ćemo to promijeniti sad, ljudi moji. Samo da vidim, LT. Da ubrzamo sve ovo. Stavit ćemo one Chelsea-eve dresiće. Nekako mi deluju moćno, ne znam zašto, ali su moćni. I želim da nosim moćne dresiće. Samo sekund. Gdje se krijete? Evo ih, čekaj, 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 samo sekund. Njih ću sad koristiti, jel može? Okej. Stani, pa menjam ove žute. Svi kažu menjaj dresiće žute, mnogo su ružni. I čekaj da uzmemo još jedne za gostovanje. Ili nebitno, kad čovjek ima iste dresiće, nek uzme još Chelsea-eve dresiće i mi ne možemo da igramo utakmicu kako treba. Čekaj, ovi crveni nisu loši. I oni su dobri Elčeovi, brate. Elče mi se sviđaju dresići. Čekaj, ovo su Bayern Münchenovi. Samo da vidim. Inače, ove dresiće sve da prodamo. Ja mislim da ne bi uzeli neke pare, pošto su jako jeftini. Koštaju malo nešto, ispod 500. Čekaj, samo da vidim. Gdje je Elče, brate? Elče, Elče, Elče. Čekaj, čekaj, čekaj. Nekako mi deluje onaj dres moćno, kao da gori neka vatra odozdo ili tako nešto. Vidite. Jel može to da se koristi? Menjamo ove druge dresiće. Znači, ovo će biti naše boje. Znači, bit ćemo onako tamni, plavi i sivo-žuti. Jel ovo sivo ili crno? Nebitno je, nešto je između. Sad, ljudi moji, treba da nađemo badge. A to je jako veliki problem, pošto gledao sam onako badge-eve te i nekako mi se ništa ne sviđa. Želeo bi da nađemo neki badge gdje ne piše ime tima. Vidite, na primjer, ovo, Nob.
Eto, ili tako nešto. Da ne piši ime tima, pošto mi onako nekako smeta to. Nemam pojma zašto, ali mi smeta. Pa ćemo da vidimo šta možemo naći. Vidite, Olympiakos je lepo, ali piše gore Olympiakos. A ja skupio igrače iz italijanske lige i sad piše Olympiakos. Nekako mi ružno. Bar da nađemo neki tim iz italijanske lige, ako ništa drugo. Čekaj, da li imam ja ovdje još neki badge, samo da vidimo. Šta je ovo? Ok, to su majčice, još majčica. E, vidite, imamo badge Intera, ali ne znam. E, ali na Interovom badgeu ne piše Inter, to mi se sviđa. Napoli, N, dobro, ali ne piše Napoli. Schalke, Juventus, evo, ali to su dresići, ok. Pa ne znam šta da radim, ljudi moji, čekaj. Ajde da stavimo sad za početak, na primjer, Napolijeve, odnosno Napolijev badge, pa ako vam se svidi, vi recite, ako želite da promenim, promenit ćemo i tako, znači eto. Toliko o tome, znači promenili smo dresiće, što je jako bitno, promenili smo badge, svi kažu Serbijane, sve kažeš u sljedećoj epizodi menjamo, a nikako da promeniš. Eto, promenili smo ovoga puta, dobili smo veliki broj igrača, ja ću sada idem da prodajem te igrače, da ih stavljam na transfer listu, pa da vidimo šta možemo izvući novca od toga. Neke igrače ću ubaciti u tim, kao što je Pjanić, verovatno ću ga ubaciti, samo ne znam koga da izbacim, vidjet ćemo. Ali ćemo ga ubaciti, ali imamo veliki broj veznih fudbalera, kao što je Hamšik, Pirlo, Pogba. Vidite, imamo baš puno tih veznih igrača, ali vidjet ćemo šta ćemo da radimo sa Pjanićem. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!